Dobar dan, današnju hroniku počinjemo drugačije nego inače. Zato što vest koja je stigla pre nekoliko sati nije samo sportska i zato što je dokaz da ipak ima pravde u životu. Kada smo čuli da su organizatori paraolimpijskih igara u Parizu ipak vratili srebrnu medalju srpskom paraatletičaru Nebojši Đuriću, svima nam je zaigralo srce. Kako je njemu? E pa Nebojša Đurić je danas sa nama. Nebojša, osmeh na vašem licu, naravno sve čestitke. I ja bih rekla da nekako smo se danas obradovali, čini se više nego onoga dana kada ste zaista osvojili tu medalju. Pa jeste, hvala vam lepo na uključenju. Pa verujte, danas, eto da kažem, bila je dupla pobjeda. Znači, pobedili smo ih na terenu, pobedili smo ih vama sad, da kažem, argumentima, tako da, eto, bile su duple borbe. Tako da, eto, imamo razlog da slavimo duplu pobjedu danas. Vama je javio da je medalja vraćena i da medalja zaista jeste vaša, onako zasluženo. Pa javili, znači tako, organizacija morala pošalje našem komitetu zvančni mail ili dokument, tako da je toku danas ta vest i došla do nas i onda, verujte, radost kao da sam se vratio pre par dana na teren, verujte, znači puno emocija, puno, da kažem, ma, verujte, predsa, ne znaš šta kažem, jednostavno nekad reči nisu dovoljne da to opišu. Dobro, medalja još uvek nije fizički kod vas. Jel znate šta će se dešavati u narednim satima? Pa verujte, očekujemo samo potvrdu od organizacije da nam kažu kada uspoređuje dodala medalja i to, znate. Znači, sve što danas mi smo radili, samo čekamo njihovu potvrdu još uvek. Dobro, ja znam da je prethodnih dana bio pa praktično pravi roller coaster emocija sigurno kod vas kao što je bio i kod nas. Šta se u stvari dešavao? Pa dešavalo se to da se Iranci žalili na moju bacačku stolicu koja je, verujte, znači, zadnjih 10 godina, gde god sam bio na takmičenju velikim svetskim evropskim paralimpijskim igrama, uvek prolazila bez ikakvog, znači, kažem, primedbe. Uvek sam, znači, bio ispravan 100%, tako je ovaj put bilo, ali neki ljudima je verovatno proradila, kažem, sujeta, četvrto, peto mesto koji su bili ti ljudi, onda, verujte, došlo do toga da se žalili na moju stolicu i... E onda dolazi taj deo kad je organizacija na takav podvukao način javila našem timu preko WhatsApp poruke da prosto ne poveruje čovjek dokle su ljudi došli, dokle je neprofesionalnost došla od organizacije i onda, verujte, mi smo došli, da kažem, napad srećni, veseli, u sobe ušli smo da bi nam došla vesta upravo da smo diskvalifikovani. Znači, nije da smo došli na četvrto, peto mesto, nego diskvalifikovani. Kao da nismo ni takmičili onda. I onda kreće naša agonija, kreće naša borba cijelu noć. Ja samo želim ovom priliku da kažem, znači, ogromna zahvalnost našem timu paralimpijskom, našim ljudima koji su vodili borbe, verujte, cijelu noć spremali šta da kažu tamo ljudima, kakav argument iznesu, na kakvu, da kažem, odbranu stanu, našu korist, ne pričam za mene, nego za našu, da kažem, reprezentaciju, našu zemlju. Tako da, jedna devojka je, verujte, po meni najvažnija karika ovde, to je Jovana Zrncević, znači, mediji, vetro i javnost ne zna, to je devojka koja je, verujte, pravi lider bila ovde tog tima, ona je, znači, žena je radila u PC-u, znači, ima iskustva dovoljno, znači, prevodila je sve, da kažem, ka tom smeru, da to odradimo na najbolji i najbolji način za našu reprezentaciju, eto. Nebojša, a vaš osjećaj kada vam neko potpuno nepravedno oduzme ono što jeste osvojili i jeste zaslužili, kako izgledaju ti momenti kada se borite sa drugima, ali morate da se borite i sami sa sobom? Od muke se smijem više kad setim toga. Pa kako je izgledalo, verujte, znači, u tom trenutku, opet kažem, to je bilo 30. u noć, mislim, razumeš, radio sam i doping test, tako izmrčen sav i od emocija i od takmičenja, znači, baš meno, kada je stiglo sve, kako je bilo, jednostavno, kao da se sve sruši, verujte, znači, znate da ste 10 godina života dali nečemu i dušu i telo i svo znanje koje znate oko tog bacanja i trener vaš sa vama, da vam na kraju nekako tako olako te vaše snove sušio vodu. Znate, baš je, verujte, znači, bilo tako teško podneti to da bi na kraju ih vam dustao i bacao jedan diska, jer, verujte, nisam jednostavno mogo, znači, da se izborim sad i da idem tamo da bacam, kao sam slab slomljen, bio i fizički i psihički, eto. I šta ste sebi govorili u tim trenucima? Nisam čuo, znate. Šta ste sebi govorili u tim trenucima? Pa prvo, jedino što meni moglo da bude u tom trenutku je molitva Bogu i molitva Bogu da daje snage našim ljudima i našom paralimpijskom komitetu da daju sve od sebe ko što su ljudi dali, da uspijemo ovo, da istaramo do kraja. U veliku, verujte, opet kažem velike slovima, veliku nepravdu i krađu koju ja, verujte, a vjerojatno svi moji članovi reprezentacije i ljudi iz komiteta nisu zapamtili.
bukvalno, znači, nisu zapamtili. Kome ste prvo javili i koga ste prvo zagrlili kad ste čuli srećnu vest danas? Pa, meni je selektor javio, pošto su oni bili tamo, kako se zove, kod stadiona. I trener, ja smo bili u sobi, nakon sve trpeći, čekajući, bilo kako vest, znate. I onda dolazi poziv selektora, gde je rekao, Đuka, definitivno sad to je to, medaljna je vraćena. I onda trener, ja pokolo repriza, ko sad takmičenja, jedan drugom zagrljaj, suze, radosnice, mislim... Šta kažem, verujete, znači svoj san sam ostvario kao sportista, donao sam svoju zemlju toliko očekanu olimpijsku medalju, da kad setim samo Tokija na prošloj olimpijadi, da su me emocije uništile i nisam donao svoju zemlju medalju, sad je to, hvala Gospod Bogu, sve ratilo kako treba, eto. Nebojša, još jednom sve čestitke. Hvala Bogu, sve je na kraju kako treba. Medalja je tamo gde treba. Mi još čekamo u Beogradu sa medaljem da sve to proslavimo. Hvala vam još jednom. Hvala puno. I čestitam. Dakle, evo, kao što vidite, pravda jeste dostižna. U Beogradskoj hronici gledat ćete i sledeće. Jak prasak koji se čuo oko podneva u pojedinim delovima grada uznemirio je žitelje Vinče, Leštana, Grocke i Kaluđerice. Saznali smo šta se zapravo dogodilo. Posle sastanka naučne zajednice o iskopavanju litijuma, najavljeno je da će građani na zvaničnom portalu moći uskoro da prate sve parametre koji se tiču životne sredine. Kako će to funkcionisati, pitaćemo ministarku nauke Jelenu Begović. I evo najnovije vesti koje je stigla. Kako saznaje Beogradska hronika, u mladenovačkom naselju Bataševo izbio je u toku popodneva veliki požar na otvorenom. Poziv je vatrogascima stigao oko 15 sati. Na terenu je 6 vozila sa 16 vatrogasaca. Gori trava i nisko rastinje. Više informacija u toku emisije. A prasak koji se oko podneva čuva u okolini Leštana, Vinče i Kaluđerice uznemirio je građane. Šta se dogodilo i šta su to građani čuli, to proverava naša ekipa. Milica, šta se zapravo dogodilo, šta je to što su građani čuli, da li ima razloga za zabrinutost? Slađe prasak su čuli žitelji Kaluđerice, Vinče, Leštana, Grocke i kako su opisali na društvenim mrežama, od jačine praska zatresli su im se prozori na kućama. Kako mi nezvanično saznajemo, prasak se čuo oko podneva u jednom magacinskom prostoru namenske industrije. Kako nam je objašnjeno, u toku procesa proizvodnje oslobađa se velika količina gasova koji nisu opasni, ali mogu da izazovu ovakav zvuk. Ono što je važno, da nema povređenih, da nije bilo ugroženih i da nije bilo potrebe za intervencijom nadležnih službi. Građani su pozivali call centar Beokom servisa, ali nema razloga za uznemirenost i u ovakvim slučajevima najbolje da odmah pozovete nadležne službe. Slađo. Hvala ti, Milica. Čuli smo tvoje savete. Ti sad dalje nastavljaš. Čekamo tebe informacije o Mladenovcu. A i danas je zbog, kako nadležni kažu, hitne popravke kolova za ulici Jurija Gagarina u smeru ka gradu, najbolje zaobilaziti taj kraj. Savetuju oni koji su nekoliko prethodnih dana morali baš tuda. Naša ekipa proverava dokle će trajati radovi. Miljo, kakva je trenutna situacija pre svega? Slađo, radovi koji su se prethodnih dana izvodili od tržnog centra Delta City pa sve do autobuske stanice ovde u Jurija Gagarina su završeni. U pitanju je bila, kao što si rekla, hitna intervencija na kolovozu, odnosno zamena asfalta i tih dana su radovi otežavali i usporavali saobraćaj. Praktično su se vozila iz tri trake, salivala u jednu traku i pravila se ogromna kolona. I mi kada smo dolazili, iako su puštene ovaj deo kolovoza u saobraćaj. I dalje je bila gužva kada smo mi došli, sada se malo proredila. Takođe, kao što su nam rekli iz saobraćajne policije, gužve su i na raskrsnici Jurija Gagarina i Marka Hristića. Kao što znamo, ekipe Beograd puta koriste ovo lepo vreme i leto da obave sve popravke na kolovozu, da zakrpe rupe i ulegnuća kako bi pripremili ulice za zimu. Osim popravke
koje su na planu, izlaze i po odnosno po prijavama građana, tako da znate ako imate neki problem prijavite i ekipe Beograd puta će u što kraćem roku izaći na teren. Toliko od nas. Slađo. Hvala ti Miljo na uključenju. Vidimo se još do kraja emisije. A posle sastanka naučne zajednice o iskopavanju litijuma, najavljeno je da će građani na zvaničnom portalu moći uskoro da prate sve parametre koji se tiču životne sredine. Gošća Hronike danas je ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Jelena Begović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako će funkcionisati taj portal na kome će građani sve moći da prate? Da, nama je svima u interesu da se mnogo više brinemo o životnoj sredini nego što smo se brinuli do sada. I tema životne sredine zaista je bitna i za građane, međutim bitna je i za nauku. U ovom moru informacija, dezinformacija, poluinformacija, istinitih i lažnih informacija, shvatili smo da građanima je jako teško da se snađu u svemu tome i na kraju krajeva ne znaju ni kom izvoru informacija da veruju. S druge strane, dobili smo rezultat jedne ankete da naši građani i mladi, ali i stariji i dalje veruju našim naučnim institucijama, našim naučnicima. A nauka treba da bude izvor dobrih, kvalitetnih, proverenih podataka. Nauka nekako se bazira na tom kritičkom mišljenju, što znači različita mišljenja se sučeljavaju. I ideja platforme jeste da imamo jedno mesto, ne samo za projekat Jadar, mislim da to treba da preraste u jedan princip da podignemo uopšte informisanost građana o stanju životne sredine na jedan viši nivo. 21. vek je. Imamo tehnologije od satelita, satelitskih snimaka, dronova koji itekako koristimo u nauci do različitih senzora koje možemo staviti u funkciju da se prate parametri životne sredine. Pričamo o vodi, vazduhu, zemljištu i živim organizmima, znači živi svet, biljke i životinje. To je nešto što se radi već sada uobičajeno u nauci, a sada samo želimo da kanališemo da na jednom mestu građani mogu se informišu, mogu da dobiju odgovore na najčešća pitanja koja postavljaju, a u fazi, ajde da kažem dva, pošto smo videli da građani vole da se i uključe, zaista da budu aktivni učesnici. Tako je, ne samo da komentarišu, nego ukoliko zaista vide neku veliku promenu, ne govorim sad i o Jadru, i o budućim nekim projektima u životnoj sredini, preko mobilne aplikacije mogu da pošalju tu fotografiju u sistem. Samim tim i država će imati mogućnost da brže reaguje, imaće pravovremene informacije i sistem će biti transparentniji, što mislim da je našim građanima važno. A kada će profunkcionisati taj sistem? Naš plan je da 1. oktobra... To je brzo. Jeste. Mi već imamo različite platforme. Recimo, u Srbiji postoji platforma DIMRS. Kad pričamo već o brizi o životnoj sredini, neki naši poljoprivrednici su imali taj običaj da posle žetve tako spaljuju ostatke žetvene i u tom procesu oštećujete zemljište, uništavate biodiverzitet i to nije dobro za životnu sredinu. Sada imate mogućnost da preko te aplikacije kao građanin prijavite i sa satelitskog snimka se to proveri i to je dovoljno da inspekcija može da izađe na teren i vrlo efikasno se redukovali su ovi slučajevi i građani su jako lepo odgovorili na ovu aktivnost i mislim da se osjeća da bi građani volili da budu malo deo, više deo priče i kad je u pitanju životna sredina, a nove tehnologije to mogu da im omoguće i kažem još jednom da imaju pristup zaista proverenim podacima koji dolaze iz čitave naučne zajednice koje se bavi temom životne sredine. Vi ste posle sastanka naučne zajednice najavili takođe formiranje naučnih timova koji će redovno održavati sastanke. Ko će od naučnika sve učestvovati i kako ćemo mi dolaziti do tih informacija? Pozvane su zaista sve naučno-istraživačke organizacije, fakulteti, instituti koji u svojim kućama, u institucijama imaju eksperte koji se bave temama životne sredine, koji se bave istraživanjima iz oblasti životne sredine i imaju ekspertizu. Znači, nije to samo vezano za
proces eksploatacije rude, nego ljudi koji se bave zaštitom biodiverziteta, prate parametre vode, vazduha. Znači, celu svoju karijeru su posvetili ili zaštiti životne sredine ili ekspertizama iz ove oblasti koje nam trebaju za platformu. Oni će u okviru svojih kuća potpuno slobodno i nama zaista, ja sam apelovala i već imali smo i treći sastanak, na trećem sastanku, da vidimo ko nosi koju ekspertizu, da nam je vrlo značajno da imamo različita mišljenja, jer samo na taj način razgovorom možemo da dođemo zaista do pravog rešenja i to jeste princip nauke. Vi kada publikujete neki rad, vi se izlažete čitavoj naučnoj zajednici svetskoj, da sada može i da kritikuje vaš rad, da objavi neki rad koji vas možda opovrgava ili da objavi rad koji podržava vašu teoriju. Tako dolazimo i do teorija i do naučnih otkrića. Koliko traju ti sastanci? Boga mi, po tri sata. Po tri sata? Po tri sata. Zato vas i pitam. Ne, ne. Pogotovo ako se nađu različita mišljenja. Apsolutno se nalazi, slušamo različita mišljenja i ja mislim da je to pravi put, jer niko nije apsolutno u pravu. Pogotovo kada pričamo o bilo kojoj ljudskoj aktivnosti, ona uvek ima neki negativni uticaj na životnu sredinu. Na kraju krajeva ujutru sednete u automobil, fosilno gorivo, jel tako, zagađuje životnu sredinu i to je neki negativni uticaj. Ali ipak se odlučimo ujutru da odemo najčešće automobilom, ponekad i sami, a ne nećemo da pešačimo ili vozimo bicikl. I kada pričamo o životnoj sredini, znači uvek se procenjuje rizik, koliki je rizik, da li su promišljeni svi elementi u slučaju da se nešto desi, radi se to. To je sa svakom fabrikom, to je sa svakom aktivnošću, a zato nam trebaju različita mišljenja da vidimo da li postoje neke slabe tačke tog projekta, da li postoji neka povećana opasnost i da vidimo na kraju krajeva koja možda i rešenja nauka može da pruži. Ali nam je bitno sada u ovom momentu da podaci budu provereni, da podaci budu validni, kako bi građani bili zaista informisani potpuno nezavisno od strane naučne zajednice. E sad, vi ste sami malo prepomenuli da u moru informacije, pa čak i dezinformacije, mi smo svedoci da je ovo 21. vek i da su društvene mreže apsolutno dominantne. Ali isto tako morate se složiti da nekako naučna zajednica, to je i prihvatljivo, jer naučnici niti imaju vremena da se bave društvenim mrežama, niti im je do toga. Ali kako građani se, znate, tu zbune? Imate informacije, pa poluinformacije, onda sami nešto zaključujete. Jel možda se uradi nešto na tu temu? Ja nekako mislim da će možda ovaj portal biti to pomirenje, da bude sve na jednom mestu, da mogu i građani da učestvuju, da svako kaže svoje. Da, ja često pričam da nauka treba još više da izađe u javnosti, da bolje komuniciramo. Imamo recimo Centar za promociju nauke koji sjajno radi, stvarno komunicira sa građanima različite teme i njih ćemo uključiti više u ne samo ovu aktivnost, nego i u mnoge druge aktivnosti. Naučnici nekako vole svoju laboratoriju, vole svoj svet i smatraju da pod znacima navoda ne treba da to brane od možda i neke pogrešne informacije o tome šta oni rade. Što vi razumete ili je vama bazno zanimanje to? Jeste, ja to razumem. S druge strane, mislim da treba da mnogo intenzivnije približimo nauku našim građanima. Moram da kažem da naši građani vole nauku. Mi smo prošle godine raspisali jedan poziv Građanska nauka, gde su građani mogli da budu učesnici vrlo aktivni u naučnim istraživanjima. I očekivali smo 20 prijava, dobili smo 130 prijava. Znači, veliko interesovanje građana da učestvuju u nauci. Sada ćemo u oktobru mesecu, početkom oktobra meseca, napraviti sa izdavačkom kućom časopisom Nature, znači jednom zaista od vodećih časopisa, da malo naše naučnike i svih naših naučnih istraživačkih organizacijama koji imaju talenat, obučimo kako se efikasnije i bolje komunicira nauka koja je apstraktna često sa našim građanima. A i ovaj portal jeste jedan od koraka da ljudi zaista vide šta sve to nauka radi i koliko koristi mogu da imaju od toga. A nauka radi svašta. Ima je u svakodnevnom životu onoliko, samo nismo svesni toga. Vi ste pre nekoliko dana na gostovanju na RTS-u rekli jednu, pa onako, gotovo neverovatnu stvar, da se elektroenergetskim sistemima SAD-a i Kanade upravlja iz Novog Sada. Jeste. Da, da, to je istina. Zvuči, ali stvarno zvuči neverovatno. Da, to je istina. Ali to govori o talentovanim ljudima i o zaista kvalitetnom primenljivom znanju koje imamo u Srbiji.
ne znam tačne datume, ali kompanija koja je izašla iz Fakulteta tehničkih nauka, spin-off kompanija, koja je razvila jedan novi sistem za upravljanje energetskim, elektroenergetskim sistemom i onda je kupljena od Schneider Electrics, velike francuske zaista multinacionalne kompanije, koja je došla u Srbiju, videla, znači kupila je kompaniju, videla talente, videla kvalitetne inženjere, ostala ovde, otvorila istraživačko-razvojni centar u kome danas radi preko 1000 naših inženjera i iz Novog Sada oni zaista upravljaju elektroenergetskim mrežama Vancouvera, Sijetla, u Americi, u Kanadi. I to je neviđen, ja smatram da je to neviđen uspeh Srbije. Izvuči neverovatno, zato sam vas i pitala. Jeste, inženjera. I onda kad me pitaju, dobro, a šta sad, koja je to prednost našeg start-up ekosistema, naše nauke u odnosu na razvijene zemlje, evo ovakvi slučajevi jesu prednost. Zato što je francuska kompanija došla u Srbiju, kupila našu kompaniju, zapošljava naše ljude i ima veru u naše ljude da mogu još i tekako da doprinesu razvoju tih tehnologija. E sad, ono o čemu sam ja pričala sa vama, biste mi rekli da vas to ne plaši, mene da. Veštačka inteligencija je sve prisutnija i ima je u svakodnevnom životu, iako nije to baš pravno regulisano i ne zna se tačno dokle i kako se može ići. Da. Jel može to da bude opasno? Ja opet to moram da vas pitam. Kako da vam kažem, svaka tehnologija, ako se, mislim, može se zloupotrebi. Ali mi živimo u svetu tehnologija. I mobilni telefon može da se zloupotrebi. Ali on je kontrolisan. Pa da se koriste nečiji podaci, pa da se koristi vaša neka emocija prema određenom proizvodu, pa da, je li tako? Ali ne razmišljamo o tome. Nama je to tako nekako normalno, zabavno i ne udubljujemo se u tehnologiju. Svaka tehnologija može da se zloupotrebi. Naravno, zato su jako bitne etika i pravna regulativa. S druge strane, tehnologije se jako brzo razvijaju i ovo nije prva tehnologija i nekako pravna regulativa trči za njom i pokušava da je stavi u neki okvir. Sa novim tehnologijama je bitno ne preregulisati ih, ali ih regulisati. Mislim da je zato jako bitno. Srbija je postala član globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju, koja je obuhvatala u početku 29 zaista najrazvijenijih zemalja sveta. Sada se je proširila na 44 zemlje. I to je organizacija, jedna od funkcija jeste da se sagleda šta sa etikom, šta sa pravnom regulativom i kako da je tu tehnologiju primenjujemo pre svega bezbedno i sigurno. I ja se novih tehnologija ne plašim, ali apsolutno smatram da uvek mora da postoji taj jedan okvir koji ipak omogućava da je kontrolišemo, da se ne otrgne kontroli, ali na kraju krajeva imali smo mnoge tehnologije, živimo sa njima, danas i ne obraćamo pažnju na njih. Ovo jeste postala jedna reč koja se koristi u svemu i onome je verovatno što treba i što ne treba. Sa njom ćemo živeti. Primena je fantastična u medicini, fantastična u poljoprivredi, fantastična u analizi velikih podataka koje mi sada generišemo i ja sam sigurna da ćemo imati mnogo, mnogo koristi od nje. E sad, moram da vas pitam nešto po čemu negde vas znamo i pamtimo, pošto se zaista ozbiljno bavite, bavili ste se. Sad verovatno imate manje vremena, pa ćete nekada nastaviti. Naučnim radom, vi ste mikrobiolog, je li tako? Molekularni biolog. I jedan ste od osnivača Vatrenog oka. Ja sad ne volim da se sećam tog perioda, jer se sećamo svega onog što je bilo. Ne mogu sad to da vas ne pitam. Evo sad, oni ponovo, sigurno pratite malo to, mora da to bude negde. Ponovo nas plaše sad neki novi soj, pa opet neka korona, pa ne znam šta. Je li ima šanse da se ponovi, ne daj Bože, ono što nam se dešava? Ili je to sada nekako postalo ono usputno? Kako vam kažem, pandemije su se dešavale tokom čitave naše istorije, našeg postojanja i one će se dešavati. Da vam kažem sad koje verovatnoće da se desi u nekom bliskom periodu, ne znam, ali naš način života uvek povećava verovatnoću. Kada smo živeli u izolovanim zajednicama, kad se nije putovalo, pre 400, 500, 2000 godina, kada je frekvenca mešanja ljudi bila mnogo manja i kada je naš upliv u prirodu
Znači, nisu se krčile šume. Nismo dolazili u dodir sa nekim životinjama koje nikada nismo, sa kojima nismo bili u kontaktu. Tada i kada se nešto desi, ostajalo je izolovano. Sada putujemo. Putujemo automobilima, avionima. Ceo svet se meša. Samim tim i frekvenca kontakta, ukoliko imate neku zarazu, se povećava. S druge strane, čovek ulazi u prirodu. 80-90% gubitaka šume uzrok je poljoprivreda. Moramo da se hranimo. Sve nas je više i više. Ulazimo sve dublje i dublje u prirodu i povećavamo verovatnoću da se, jel tako, brže desi neka pandemija nego što se možda sad dešavalo između dve pandemije gde smo imali poslednju sa koronom. Nema razloga, to je kao da sad se plašimo života. To jeste jedan od mehanizama prirode koji postoji. Nije on samo uperen protiv nas. I bakterije imaju viruse koji ih napadaju, da ne pričamo i o životinjama i o biljkama. To je jedan normalan deo života. Nadam se da smo naučili nešto. Ja zaista gledam prethodnu pandemiju kao jednu platformu iz koje smo trebali da naučimo mnogo toga, kako bi brže reagovali, bolje reagovali. Na kraju krajeva, zahvaljujući tome, RNK vakcina se brzo razvila, ali evo sada imamo ubrzanje i u primjeni RNK vakcina i za lečenje kancera, što će sigurno biti opet jedan revolucionarni deo medicine od kojih ćemo mi svi imati korist. Tako da ne bih ja to sad toliko negativno gledala. Neke stvari iz toga su zaista izašle i nauku na kraju krajeva možda postavile na jednu višu poziciju, da se malo više nauka pita za mnoge stvari. Da, koliko vi zaista jeste i koliko volite taj vaš posao. Volim. Sad vas slušam kad pričate o tome. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala i vidimo vama. Se tamo negde oko prvog kad sve proradi. Može. Da nam kažete kako funkcioniš. Hvala lepo. Dakle, škola je počela juče i donela staro pitanje roditeljima. Gde će deca dok oni ne završe sa poslom? Produženi boravak u školama uvek je bio najbolje rješenje, ali mesta za svu decu nema dovoljno. Odmor ili slobodan dan. Prve nedelje školske godine snaći će se roditelji i odvesti svoje prvake do škole. Super se zadeli ja ili suprug. Budući da smo bukvalno preko puta škole, sama ide. Imamo satić, čujemo se ušla, izašla i to je sve. Tako da sam ja deda uskočio jer roditelji, izvinite, roditelji rade i onda ću ja odvoditi i dovoditi ovih 10 dana. A kada baka i deka ne mogu da čuvaju decu, mora se u produženi boravak. Ali nema mesta za sve. Koliko god je dobre volje, mnogo mališana ostane ispod crte. U osnovnoj školi Pavle Savić ima 8 odeljenja prvaka, a samo 3 za celodnevnu nastavu i još 2 za učenike drugog razreda. Mlado je nasilje, kažem, bake i deke su van Beograda jer nisu svi ovde i onda zaista imaju veliki problem. Ja kao direktor škole se vrlo često nelagodno osjećam kada ne možemo da izađemo u susret ljudima. Verujte mi, u kancelariji nekada je baš onako situacija mučna da roditelji pojedini i na ivici suza mole za upis jer nisu u mogućnosti da plate privatan boravak. Slična situacija je i u ostalim delovima grada, pa su u mnogim naseljima otvoreni privatni boravci. Veliko interesovanje nam je, kažem vam, zato što smo jedini boravak ovde. Imamo 2-3 škole koje pokrivamo, znači i na Vračaru i na Voždovcu. Mi imamo uslugu dovođenja deca iz škole. Znači, mi sačekamo decu ispred škole, dovedemo ih bezbedno u boravak i onda u boravku imaju sve one uslove koje bi kod kuće verovatno sa roditeljima mogli da imaju od rada domaćeg zadatka do ručka, od renomiranog cateringa, pa sve nadalje slobodna igra i najbitnija slobodna igra u prostoru koji je prijatan za rad. U boravku u školama plaća se ručak dnevno oko 300 dinara. Cene privatnih boravaka su različite, od 18 do 50 hiljada dinara, u zavisnosti od lokacije, prostora, usluga. Igra je važna, naravno, posle domaćeg.
Roditeljima jeste cilj da učenici u produženom boravku urade domaći zadatak, ali mi se kao i učitelji u boravku fokusiramo na to da pored veština koje stiču u školi, stiču i druge veštine kao što su drugarstvo, fair play, igra. Lepo je što u nekim naseljima ima više dece, ali nije lako niti se smeju ostavljati mali školarci sami kod kuće. Kako su privatni boravci za većinu skupi, bilo bi dobro da ih bude više u školama. A u Beogradu trenutno 36 stepeni, do kraja nedelje biće slično, dakle toplo. U školama odavno važe pravilo oblačenja, ali kako je tamo gde nemaju klimu? Miljo, šta kažu direktori škola, šta podrazumeva pristojna garderoba u ovim vrelim danima? Slađe, od kako je počela školska godina, diskutuje se o načinu oblačenja u školama kada su ovako visoke temperature. Tačnije, postavlja se pitanje da li se mora poštovati takozvani dress kod u školama kada su ovako velike vrućine. Kodeks oblačenja svaka škola propisuje za sebe i poštovanje tog kodeksa zavisi od škole do škole i taj kodeks je uglavnom u školama isti kao i u drugim javnim institucijama. A kako su nam direktori pojedinih osnovnih i srednjih škola danas rekli, poslednjih godina i devojčice i dečaci su neprimereno dolazili u školu. Dečaci u šorcevima za plažu, devojčice u majicama sa tankim bretelama, suknjama iznad kolena, kratkim majicama koje otkrivaju stomak i tako dalje. Dakle, kodeks je sledeći. Za dečake šorcevi primerene dužine do kolena i majice na kratke rukave, a za devojčice takođe majice na kratke rukave, 3/4 pantalone ili suknjice do kolena. Mnogi roditelji su se oglasili po ovom pitanju, kažu da im je drago što njihova deca poštuju pravila, ali su zabrinuti da li će im u toj garderobi biti previše vruće. S druge strane, direktori su mišljenja da su prosto majice na kratke rukave, da imaju svoju funkciju, da upijaju znoj, dok majice na bretele nemaju tu funkciju i da je prosto poštovanje načina oblačenja, odnosno kodeksa, na neki način poštovanje i ustanove u koju ulaze. Raspitivali smo se i kada su klima uređaji u pitanju. Direktori su nam rekli da, odnosno ustanovili smo da većina osnovnih i srednjih škola u Beogradu ima klima uređaje. Moramo uzeti u obzir da su to veliki objekti, nema u svim učionicama klime. Onim koje su izložene suncu ima, ali onima koje su zavučene ili su u prizemlju nema. Takođe, postoje i škole u kojima nema klima uređaja, odnosno, pardon, ima klima uređaja, ali nisu u funkciji, tako da, eto, ako ne ove školske godine, možda sledeće na leto da se prosto odvoje finansije za to kako bi deca prijatno provodila vreme u učionici i kako bi istovremeno mogli da poštuju taj kodeks oblačenja. Toliko od nas. Slađo. Hvala ti. A u ulici Jovanke Radaković juče se ponovo izlila kanalizacija. Revoltirani stanari kontejnerima su oko sat vremena u znak protesta blokirali saobraćaj. Mnogo se nevolja i administrativnih prepreka našlo na putu rešenja problema žitelja ove ulice. Na kome je da nađe izlaz? Radnici gradske čistoće očistili su šaht iz kog se i juče kanalizacija izlivala u ulicu Jovanke Radaković. Građani tog dela Mirjeva uputili su proteklih godina bezbroj urgencija gradskim službama i organizovali nekoliko protesta, ali problem još nije rešen. Ovde je problem već godinama unazad koji ne možemo da rešimo nikako. Barem dva puta mesečno se izlivaju fekalije iz onog tamo placa koje izlazi iz ovih zgrada. I problem je što ljudi te fekalije unose u svoje firme, ovde je vrtić, u vrtić unose svoje zgrade, objektima gde žive i to jednostavno ne znamo kako da rešimo. U ovom vremenu, juli, avgust, septembar, kanalizacija se izliva od ozgor iz ovih zgrada. Niko ne poduzima ništa, ne podnošiva smrad, temperatura su velike. Oni koji su priključeni na mrežu sagrađenu bez dozvole ne uspevaju da sakupe dovoljno novca za sanaciju, ali investitor to ne želi. Kako mreža nije u sistemu, njeno održavanje nije obaveza javnih preduzeća. Ekipe kanalizacije na kraju moraju da odguše začepljenje i to traje do sledeće prilike. Trenutno, kao i do sada, na poziv i na intervencije i na urgencije da izlazimo i da odgušujemo koliko je to moguće i dokle možemo. Konačno rešenje izgradnja nedostajuće infrastrukture
koja bi rešila problem ulici Jovanke Radaković i naselja iznad. Za izgradnju nedostajuće infrastrukture u gradu Beogradu je nadležna direkcija za gradsko i građansko zemljište. Iako opština Zvezdara nije nadležna, uputila je dopise Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, nadležnim sekretarijatima i drugim institucijama. U ovom slučaju su na bespravno sagrađenu mrežu priključeni nelegalni objekti, čije otpadne vode se izlivaju na privatni posed, a odatle na javnu površinu. Opština je nadležnom javnom tužilaštvu i MUP-u predala dokumentaciju o ovom slučaju, navodi se u dopisu opštine Zvezdara. Kanalizaciona mreža u ulici Jovanke Radaković moći će da se gradi tek kada se poveća kapacitet kolektora u Mirjevskom bulevaru i kada bude završen interceptor koji treba otpadne vode da sprovede do budućeg pogona za preradu u Velikom Selu. To su projekti čija realizacija će trajati godinama i za koje je potrebno obezbediti ogromna sredstva. Nažalost, ovo nije jedini slučaj u gradu. U stvari, čak trećina Beograda nema legalnu kanalizacionu mrežu, a na onu bespravno izgrađenu priključeno je na desetine hiljada objekata. Još jedan požar za vikend u stambenoj zgradi na Novom Beogradu povod je za našu narodnu priču. Zakon kaže da sve višespratnice moraju da imaju odgovarajuću protivpožarnu zaštitu. Evo kako je to u praksi. Na prvom spratu jedne zgrade nismo primetili protivpožarni aparat, ni na drugom, a ni na ostalim spratovima. Ovo nije usamljen primer među beogradskim višespratnicama, ali na sreću postoji drugačije stambene zgrade. U ovoj u Zemunu po jedan protivpožarni aparat na svakom spratu, postavljen kako je zakonom predviđeno. Protivpožarne aparate kupuju sami stanari, a na upravnicima je da im objasne da su neophodni i da zgrada mora da ih ima. U suprotnom, kazne su velike. Što se tiče kažnjavanja stambenih zgrada koje to nemaju, do 150.000 do pola miliona dinara, ali je kad će doći do te kontrole? Doći će ako se desi, ne daj Bože, požara. I kada dođu ekipe veštaka da ustanove da li su aparati bili atestirani, da li su bili u funkciji, da li je moglo da se spreči neka havarija koja je nastala, u tom trenutku će zgrada platiti veliku oštetu, što naravno nije u cilju nikome. U zavisnosti od broja stanova, kvadrature, svaka stambena zgrada treba da ima bar po jedan protivpožarni aparat na svakom spratu. Cijena jednog je od 7 do 8 hiljada dinara. Ispravnost aparata kontrolišu s vremena na vreme firme ovlašćene za njihovu gradnju. Na svakom postoji uputstvo za upotrebu, koje stanari najčešće i ne pročitaju. A kad izbije požar, često i zbog panike ne znaju kako da postupe. Uzmemo aparat. Držimo za donji deo ventila ili ti ručice. Osigurač vadimo pravolinijski, nikako na gore ili na dole, pravolinijski. Kada smo izvadili osigurač, mlaznicu uperimo u požar i pritiskom na ručicu prah izlazi. Kako pustimo, prah stane. Kako stisnemo, prah izlazi. Da li će stambena zgrada imati hidrantsku instalaciju za gašenje požara i sistem za dojavu, zavisi od procene požarnog rizika koji se određuje tokom projektovanja, kažu iz javnog preduzeća Gradsko stambeno. Stambena zajednica, pored plana evakuacije i uputstva za postupanje u slučaju požara, mora da ima i pravila zaštite od požara. Nažalost, još malo ćemo o požarima. Kao što smo objavili na početku emisije, u mladenovačkom naselju Bataševo izbio je u toku popodneva veliki požar na otvorenom, gori trava i nisko rastinje. Naša ekipa je na putu ka Mladenovcu. Milice, da li ima novih informacija i da li su ugrožene kuće? Slađe, mi smo na putu za Mladenovac, ostalo nam još nekih 20 minuta vožnje, ali imamo nove informacije, a to je da i dalje traje gašenje požara u Mladenovcu koji je izbio oko 15 časova i na terenu je 16 vatrogasaca sa 6 vatrogasnih vozila. Kako su nam rekli, odnosno potvrdili, da gori trava i nisko rastinje na jednoj većoj površini od nekoliko hektara, ali na više mesta. Požar je van naselja i za sada nisu ugrožene kuće i domaćinstva. Spominje se u medijima da na mestu gde je izbio požar nalaze se cisterne sa gasom, ali nama ta informacija nije potvrđena i za sada nije poznat ni uzrok požara. Slađo. Hvala ti, Milice. Ti ideš za Mladenovac. Više informacije u našim narednim informativnim emisijama. Ovo je kraj današnje Beogradske hronike. Ana je sutra sa vama. Ja vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Viđenja.